Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moji, pečena patka je jako popularno praznično jelo. I puno puta su mi pitali kako ja pečem patku. Ja danas vama predlažem da pogledate pažljivo današnju epizodu, zato što u isto vrijeme mi ćemo i da pečemo patku, a u isto vrijeme ja ću da podijelim sa vama svoje znanja i svoje iskustvo kako dobiti najlepšu pečenu patku. Podijelit ću sa vama zlatna pravila do kojih sam došla iz svog iskustva. Prvo pravilo do kojeg sam ja došla iz svog iskustva jeste da najbolje je uzeti nezamrznutu patku, baš svežu patku. Drugo pravilo jeste da pogledamo da li je patka lijepo očerupana, da nam ne ostaje nikakvih dlakica, nikakvih ostataka perja, papirja i tako dalje. Provjeravamo sve, eto vidite. To neće biti lijepo poslije kad se ispeče. I obavezno pogledajte podmiške da budu čiste. Obavezno. Svi mi znamo da patka može da ima neki svoj specifični miris i boga mi nekim ljudima to ne prija. Zato ja ću da pokažem jedan trik kako da uklonimo da bude nam patka da bude lepog mirisa. Druga stvarčica jeste da uobičajeno u praksi ljudi posole i pobibere patku i odmah ide u rerno na pečenje. Ne, ja radim drugačije. Ja pravim rasol i držim u tom rasolu, aromatičnom rasolu, interesantnom rasolu, jedno 20 sati patku pred pečenjem. Uzimamo dosta prostornu posudu i stavljamo patku stomakom, prsima na dole. Zašto? Zato što ovdje malo ima mesa, a nama treba da se prosoli meso. Tako da osnovno meso da bude u rasolu. Drugo, dodajem jedno 10 lista lovora i dodajem jedno 7 štapova cimeta u štapu. Dodajem jednu čajnu kašiku mješavine bibira. Dodajem pola čaše soja sosa. Dodajem 3 ravne supine kašike soli. Ravne da budu. I tako. Naranđu ću da posečem na segmente. Svaki segment ću da iscedim sok, ali korice ostavljam u rasolu. Dodajem pola litra svjetlog piva i sve ostalo dolivam vode da bude pokrivena naša patka. Sve ćemo lijepo malo da promiješamo i sad ću da objasnim zašto ja tako radim u rasolu. Svi mi znamo da patka ima ogromnu količinu masnoće. I ako vi budete samo natrljali sa soli i bibir i odmah da stavite u rernu, neće so da prodre u meso. A na ovakvi način dobit ćemo lijepo usoljenu patku. Stavili smo patku u pripremljeni rasol, pokrili smo posudu i sad patka ide da se solje na jedno 20 sati u negdje prohladno mjesto. Tek sutra ćemo peći našu patku, tako vidimo se sutra. Patka je prenoćila u rasolu u prohladnom mjestu i sad je došlo vrijeme da je spremimo za pečenje. Božanstvena aroma. Predivno nešto. Sad ćemo da izvadimo patku iz rasola
da obrišemo. Još jedan razlog zašto ja držam patku u rasolu. Zato što prvo prosolili smo lijepo meso. Drugo, sol je ušla u meso i u toku pečenja ona će da zadržava vlagu. Šta to znači? Meso će biti sočno i nežno. Unutar ove šupline ja ću da stavim naše korišćene naranđe, komadiće naranđe, ali stavit ću to do pola da ostane nama mjesto da cirkuliše vazduh i temperatura. Samo malo ću da stavim. Tako. Vidite kako da ostane mjesto. I jedan komadić cimeta. Ali ipak da ostane mjesto da cirkuliše vazduh. Cedit će se mast sa patke i zato sam napravila kobajage, posudicu od folije. Tako da se tamo cedi mast koju ću ja poslije da pokupim. Još jedno zlatno pravilo pečenja patke. Patka ne voli visoke temperature, tako da je moja rerna razgrejena samo na 140, maksimalno 150 stepeni. I patka će tamo da se peče prvih sat i pol i ne diramo ništa. Sat i pol smo mirni. Dragi moji, vi sami bez mene znate da jako često patku sa nečim načinjavaju. Ja sam danas odlučila da spremim patku sa jabukama. I još jedno zlatno pravilo pečenja patke. Fil mora da bude spreman. Ne smijemo da stavimo sirove jabuke unutra. Ne, moramo da pripremimo fil. Ajmo. Razgrevamo tiganj i razgrevamo maslac. Jabuke ja ću da posečem na ovolike komadiće. Idu jabuke. Ako sitnije jabuke uzmete 3 komada, kao što sam ja uzela. Ide nekoliko komadića suve kajsije. Ide malčice, evo ovoliko mlevenog karamfilića. Ide malo više, evo ovoliko cimeta mlevenog. Ide slatka aljeva paprika po ukusu, sol, bibir i prstohvat šećera. Ide nekoliko kapi limuna ili po ukusu. I malo ćemo da propržemo. Ali da propržemo tako da komadići jabuke zadržavaju svoju formu. Jeste, oni će malo da omekšaju, ali moraju da zadrže svoju formu. I dodat ćemo malo korice naranđe koje smo sitno narendali. Po ukusu. Biće nam aromatičniji. Sat i pol vremena je prošlo. Sad ću ja da izvadim patku i pokazat ću šta ja radim obično dalje. Ajmo da pogledamo. Koliko masnoće se natopilo. Sad ću ja polako. Pogledajte, samo pogledajte kakvu boju dobila patka. Dok mi radimo druge korake sa patkom, ja ću da povećam temperaturu do 180, maksimalno 190 stepeni. Nikako ne više. Rekla sam, patka ne voli visoke temperature. Prvo oslobodimo patku od naših komadića naranđa. A sad pogledajte šta ću ja da uradim. Ja ću da uzmem čisti salvet i da počistim unutrašnjost naše ptice. Ono što sam htjela vama da pokažem. Vidite kako tamo ima puno sukrvice. Vidite kako rozikasti salvet izašao.
Zato ja ne stavljam fil odmah u patku. Prvo moramo da se oslobodimo ovoj sukrvice. Vidite kako rozjekasti papir izađe. Sve ćemo to da uklonimo, sve ćemo to da počistimo. Samo pogledajte koliko sukrvice pustila patka. Ako biste stavili fil odmah u patku, vaš fil bi bio ovakvi. I kome to treba i zašto to treba. Bolje da počistimo. I sad, ukoliko smo počistili patku, nema više sukrvice, nema više onog rozjekastog soka nekog neprijatnog. Onda stavimo fil i punimo patku. Stavljamo sve i malko u dubinu. Sve ćemo da stavimo i malko u dubinu. Dobro. Vidite koliko masnoće istopila patka. Sad ćemo sve to polijemo odozgo. Da nam patka sija od zadovoljstva. A i mi poslije ćemo da sijamo od zadovoljstva. Po želji možete da ponovite ovaj postupak u toku pečenja, jer sad smo povećali temperaturu na 180 stepeni i ono mora tamo da bude negdje 25 do 30 minuta. Vraćamo patku u rernu, ali je sad već na 180 stepeni. Zvonio je tajmer, prošlo je 30 minuta i sad ću ja da gasim rernu. Pred kraj ja ću još jednom da polijem masnoćom našu patku, ali iz rerne patku ne vadim, dajem njoj da se prohladi još 20 minuta u rerni. Isključili smo rernu, ostavili smo patku da se odmara u rerni. Ona je tako uzbuđena i sad mora malko da se smiri baš u rerni. Dobro, dobro. Kako će to da izgleda kao konačni rezultat? Pogledajte moju sljedeću epizodu kad budemo postavili sve na novogodišnji sto i onda ćete znati kako je to, sa čime se služi, kako se služi i tako dalje. Mada, ja sam vama govorila da najbolji jedinstveni crveni kupus, divota od crvenog kupusa, baš uz pticu, uz patku, perfektno. Probajte sami da spremite ovako, a meni javite u komentarima kako su bili korisne moje savjete vama, to što sam ja podijelila sa vama svoje znanje i iskustvo. Očekujem vaše komentare.